Često nas zovete i zbog neasfaltiranih ulica u Novom Sadu, a ovoga puta javili ste se našoj redakciji i zbog trotoara koji su, kako ste nam rekli, u pojedinim delovima grada gotovo neupotrebljivi. I to kako zbog rupa i oštećenog asfalta, tako i nesavesnih vozača koji kada parkiraju svoja vozila zauzmu bukvalno i trotoar. Naša ekipa obišla je danas neke delove grada i evo šta je zabeležila. Razloge parkiranja na pešačkim stazama neki vide u bahatosti, drugi zbog jednostavno nedovoljno parking mesta. Ipak jedno je sigurno, na mnogim mestima u Novom Sadu pešaci imaju problem da bez prepreke koračaju trotoarima. Građani koji prolaze delom bulevara Cara Lazara, u kome se naša ekipa zatekla, ne odobravaju parkiranje na trotoaru. Pa užas, užas. Mislim, strašno. Ne možemo biciklom, ne može majke sa bebama, kolica. Strašno. Nemam komentara, kultura, ne znam, bahatost. Nemamo ni biciklističke, kamoli pešačke staze. Trebalo bi da to reguliš. Ovo ne može se proći uglavnom i jako se mučimo da prolazimo. Naredna lokacija bio je bulevar Oslobođenja, odnosno jedan od parkinga za okolne zgrade. Bezbednost se i dalje navodi kao najveći problem, ali građani kažu i da vozačima nije lako, jer mesta za vozila nema dovoljno. Da, to je dosta loše, naravno. Ali nema druge, zato što nema parkinga. I to i njih mogu da razumem. Prvo, ne bi ni ja trebao da idem po putu, manje više, ali šta je tu je? Trebamo promeniti malo neke navike koje kod nas postoje. Nije dobro za bezbednost svih građana. Pored bulevara, na spisku naše patrole gde je problem parkiranja na trotoarima postoji, našle su se i Šumadijska i Rumenačka ulica. Kažu da slika govori 1000 reči, pa se nadamo da će ova slika pravu poruku poslati nadležnima.